Dobar dan, ja sam Zoja Lilit, a ovo je moj YouTube kanal. Danas ću se baviti temom Twin Flame i želje, pa ako vas ova tema zanima, lajkujte ovaj video i zapratite moj kanal. Razmišljala sam jedno vrijeme da ne snimam Twin Flame videa i ta pauza je trajala nešto kraće nego što sam mislila da će biti, što verujem da će vas obradovati, ali zašto je trajala kraće? Zato što sam ja shvatila nešto o čemu ću govoriti i u ovoj temi. Nisam to shvatila, ja to znam, ali negde uvek mi se iznova vraća. Znači, Twin Flame je osnovni put moje duše. I sad kad ja na kanalu ne pričam o onom osnovnom, onome što je suština, onome što je energija, što mene nosi, što može i vas da nosi, ja vam pričam o nečemu sporednom. Da nije bilo Twin Flame, ne bi bilo ovog kanala. Znači, ja sam prvo htjela da napravim kanal isključivo o Twin Flame temi, pa sam onda dodala i neke druge moje teme koje jesu moja interesovanja, ali nije to toliko nužno da se deli sa svetom, niti je to sad moj, ne znam kako, originalan doprinos. Ali Twin Flame jeste, ja proteklih 8 godina sam se intenzivno bavila tom temom i intenzivno se bavim i kad ne snimam videa, i dalje slušam druga videa, i dalje imam nova saznanja. Ta tema mene zanima, to je tema moje duše i prosto ne želim ni vas ni sebe da uskratim za tu temu. I eto, zato se opet vratila, a ima veze i sa ovom današnjom temom Twin Flame i želje, samo je to preneto na lični nivo. I pre nekog vremena ja sam snimila temu o željama i ja jako podržavam želje, smatram i dalje naravno i smatram da je to suština našeg života. Međutim, sve mi koje smo Divine Feminine smo svedokinje da u Twin Flame procesu to baš ne ide tako. Prvo mi želimo sa njima da imamo neku divnu vezu i u tome najčešće ne uspemo i dođe do privremene ili trajne separacije. A onda želimo da, ako ne uspevamo, nama najčešće za Divine Feminine romantična veza, brak, to povezivanje u ljubavi od izuzetnog značaja, kako god sad zavisi od osobe, ali međutim, to ne mogu da kažem da ne ide, nego ovde se pokažu u Twin Flame odnosu razne slabosti zbog čega put dođe ili pokazuje se loše ili dolazi do separacije, a onda su često velikom broju Divine Feminine svi ostali putevi zatvoreni. Nije to kod svih, kod nekog je to otvoreno i može da ostvari neku drugu vezu, ali kod najvećeg broja je potpuno zatvoreno, bilo da ne može nikakvu vezu da ostvari, ili ako ostvari, to su samo razočarenja koja samo vraćaju na Twin Flame put. I sad vi ćete reći, mi smo neke idealistkinje koje to sad zapele su, baš hoće to, ali zaista verujte da nije. Možda je to u prvom periodu, ali ako ne traju Twin Flame procesi godinu, 2, 3, znači nego traju 5, 10, 15, 20 godina i za osobe koje žele ljubav, to je dug period i negde se, bez obzira koliko je Twin Flame, koliko smo to mi, koliko je to najveća moguća ljubav, ako on ne želi neku vezu sa nama, ako ima drugu vezu, ako ima brak ili već šta se njemu zbiva u životu, mi želimo da ostvarimo neku drugu vezu, ali to najčešće ne ide i na sve načine bivaju ti putevi zatvoreni i
o tome sam želela da pričam. Prvo ću vam navesti jedan moj primer najskorašnji kako to ide, da vam se malo oslika kako to ide, a ide na najrazličitije načine. Ja bukvalno počinjem da se smejem u kojoj meri je ka svim drugim ljudima put zatvoren. Evo sad, recimo, to se desilo, znači, na jednoj mreži, neki muškarac je mene kontaktirao, tamo sprijateljili smo se i počeo je da priča sa mnom, da li je gledao video, da li me video tu na mreži i zaključio da sam ja, ne znam, kako divna i kako sigurno povezana sa njim. I zaista je bio sasvim izuzetan muškarac, onako je delovao na prvi pogled, ne možete vi da zaključite iz prve komunikacije, ali bavio se sličnim stvarima kao ja, magijom, duhovnošću, astrologijom. Znači ne možete, mislim, tu da ako se već bavite, prepoznajete te stvari. I onda je on baš želeo da kao analiziramo naše astrološke karte i kad smo mi to uzeli, to je bilo, mislim, idealna poklapanja. Sigurno se znamo iz nekih prošlih života, soulmate, karmički i tako. I mi smo pričali, s tim što sam ja, pošto je to kratak period bio, kao to zadržavala na nekoj prijateljskoj osnovi, a on je pokazivao i veće interesovanje, jer kao to je toliko, eto, prepoznavanje, toliko i sve drugo u životu, znači koliko smo pričali, to se uklapalo. I to je tako teklo, bio jedan lep odnos, ali ja sam uvek imala zadršku, jer ja znam da sve sem tim Twin Flame puta kako ide. Ne manifestujem to, otvorena sam ja bila za taj kontakt sa tom osobom, neka se razvija, ali prosto to vam je kao kad snimam ova druga videa. Mislim, ja znam šta je put duša, a šta je nešto, eto, što se tu sa strane ostvarilo sigurno neka, kažem, i po kartama i ja vidim da je sigurno neka karmička ljubav ili soulmate ili neko značajan, ali to ne znači da će biti u ovom životu. I šta se desilo? Jednog jutra samo on objavljuje kako ide sa te mreže i ja počinjem da se smejem. Znači, da li to ima veze sa mnom, da li nema? Mi više nismo reč progovorili, čovjek je otišao sa mreže. Nema veze, ali jednostavno ljudi nestaju na najrazličitije načine kako god vi pokušate da s njima uspostavite kontakt. I to znam, nije samo moje iskustvo, to je iskustvo ostalih tvinica, to je sa kim god pokušaju, to se ne uspeva, pokušaju veze, ima tvinica kojima, znači, nije lako biti u celibatu. Jednom ću snimiti o tom Twin Flame celibatu istu temu, zašto to ima smisla, zašto nema smisla, zašto. I tako, znači, ima žena kojima to izuzetno teško pada, koje žele da budu seksualno aktivne, žele da prožive život tako. Međutim, da upravo ako egom insistiraju da se nešto ostvari, dolazi čak do vrlo teških i ružnih iskustava. I prosto su putevi zatvoreni i onda se prosto povuku. I nisu, eto, i zbog toga nisu lako Twin Flame putevi. Zašto se sve to dešava? Ja mislim zato što je Twin Flame unija znači, to je put duše. Znači, naša duša upućuje na naš put. Mislim, nama je najveći put ta Twin Flame unija. Ta Twin Flame unija je najveće ispunjenje te naše želje. I problem je što je to jako teško materializovati u 3D svetu, ali dušu to ne zanima, za nju vreme ne postoji kao što za nas postoji. I ona nas tera da mi u sebi stvorimo tu Twin Flame uniju, da li će se ona ikad zaživeti s polja ili neće, ko zna. Ali prosto je to plan duše i ona ne dozvoljava neke druge planove. Znači, ona prosto ide ka tom svom planu, znači mi moramo da budemo u unutrašnjoj uniji, da živimo unutrašnju uniju, da je naš pogled ka unutra, a ne ka ostvarenju s polja. I kad god bacimo s polja pogled, ne samo da nije u redu sa tvinom, nego sa bilo kojom drugom osobom. Ta osoba nestane, evo sad sam ja to, nestane
sa mreže gde smo je sreli, nestane na druge načine, prosto na razne načine, samo se put ovako zatvori. I to znate ako je Divine Feminine i to ne pričam samo ja, to pričaju svi koučevi, to vidimo u svim grupama. Znači nije to fantazija moja, da sam ja to sad smislila u glavi, nego jako veliki broj Divine Feminine svedoči o tome. To je prosto taj put, jedan težak koji je duša isplanirala i naša želja je da, znači negde moramo da prihvatimo taj put duše. Ja sam se zato smejala. To moje smenje je zato što sam ja taj put prihvatila najzad. Prihvatila sam, mislim, kako god se odvijalo. Znači, ranije sam, pa da li je ovo moguće, toliko razočarenja, toliko, znači, i u Twina, ovamo kad bilo šta drugo, bilo koja druga osoba, samo se razočaraš, samo put se zatvori. Ali sad sam se smejala, jer prosto sam prihvatila taj put kakav jeste i on vam govori to što jeste, ne možeš, iako ja ne znam šta se s tim čovekom desilo, da li taj njegov odlazak ima ikakve veze sa mnom ili nema veze, imam razne tu teorije, neću ja sad tu da navedem, ali prosto ni drugi ljudi ne mogu nikako da uspostave kontakt sa nama. Šta ja znam, mi možda imamo i dosta vodiča koji štite tu uniju, bar ja imam, znači, koji neće da dopuste ništa drugo sem unije u nama i eventualno spolja oko nas, jer to je prosto cilj za nas, to je i za zemlju, to je neki viši cilj. Nismo mi neke mlade duše, nego duše srednje starosti ili stare duše i bilo je nekih života kad smo mi mogli da ispunjavamo želje i da imamo možda i neke vesele ljubavi i druge partnere, a sad je taj život koji prosto Twin Flame život. Tako da je to tako negde. I eto, naravno, vi se ne morate slagati, možete da pišete, da pričate kako je kod vas. Kažem, nije kod svih, ali kod ogromnog broja, ogromnog procenta Divine Feminine, sve drugo je zatvoreno. Tako da, što ne znači, kažem, ja sam imala, stavit ću u opisu, znači, temu o željama, znači, nije to neuklopljeno sa, znači, mi želimo vezu, uniju, ali to je duša uklapa sa svojom verzijom, sa svojom verzijom te želje i ona jednostavno je jača, ona sprečava tu želju na neki način ega. Ako se poklope negde, ona će se ostvariti kao onako kako treba. Ako ne, ostaće tako, a naše je da prihvatimo, jer prosto je tu duša jača i kod onih ljudi kod kojih su želje drugačije, oni prosto isto su uklopljeni, njihova duša nema tako neki zacrtan Twin Flame put ili je možda, recimo, su Twin Flame, ali ne u nekoj završnoj fazi, nije neki poslednji život ili među poslednjima, nego, ne znam, tek počeli da žive Twin Flame priču i onda mogu da imaju i druge puteve, karmičke, ovakve, onakve. Međutim, ovo mu je sasvim drugačije i jedino je da se negde te želje spoje i saglase, bar tako ja mislim. Naravno, uvek je moguće da grešim, uvek je moguće da ću ja nešto promeniti, kažem, idemo putem, to je put, to je duhovni put, na njemu saznajemo, na njemu se prilagođavamo, na njemu možemo i da menjamo mišljenja, to je teško egom shvatiti, samo se intuicijom shvata zaista Twin Flame put i sad negde ja i pokušam da prevedem to što intuicija zna i osjeća na jezik ega i da onda to saopštim vama. Eto, kažem, to je Twin Flame povratak, nije bila ni duga pauza, a imam puno ideja za neke nove Twin Flame teme, jer sam umeđu vremenu gledala i neke kanale, pa sam bilo
iste teme, ako budu iste stavit ću link za te kanale, a imam i neke moje nove ideje i neke teme koje nisam u prvoj verziji snimila, tako da bit će novih Twin Flame videa, možda serija sad tih videa ide, pa uživajte u njima. Znam da Twin Flame najviše vole da gledaju baš te videe, jer to je put naših duša. Eto.